Evo, ovo su lončari jesenjih boja. Opet sam malo svratio do sela. Nisam dugo bio kada je bila jesen. Tako da su boje stvarno meni neverovatne. Zaista divno. Naravno, ne može to ova moja kamera baš da prenese, ali osnovna škola sa par učenika, nažalost, ali šta da se radi. Gore onaj turski drum koji sam pričao u nekim od videa pre. Ono tamo drvo. Ono mi je bilo omiljeno kad sam bio mali, a ono polako već krepa, kao i svi mi. Sam igrao košarku kad sam bio malo mlađi, manji sa društvom iz sela koje sam imao. Imam i dan danas, ali svako otišao na svoju stranu, neki su se položenili, poudavali. Hvala Bogu, nek su živi i zdravi. Tako da, zaista meni je ovo sve odmor za oči, kako da kažem. Predivno. Volio bih, eto, kad bude nabavio neku malo bolju kamericu, pa da bude malo živopisniji snimak. No, i ovo je okej. Uvijek tako gledam da li da krenem, da li da ne, nisam dugo išao ovuda. Imam možda 4 ili 5 godina, sigurno. Znači, ovo moje selo ima 2 reke. Veoma kreativno, zovu se Mala i Velika reka. Mala reka je mala, velika je malo veća, ali su sve zajedno mnogo manje zbog drveća koje sečemo i izvozimo za Italiju, Nemačku, Holandiju, gde god. Tako da zaista dugo nisam išao ovuda. Već ću malo da se proštam, te vam da snimim par finih kadrova. Ovdje smo kao kad sam bio mali. Krenemo ujutro oko 9-10 ovim putem. Napravimo gore, baš je, sad je Mala Velika reka. I napravimo krug. Gore komšija ima kuću na veoma lepom mjestu. Imao je veće borove, ali vratno su to sušili vremenom ili popadali, ko zna. Ja sad neću moći da pređem ovdje, ali dobro, eto, baš sam došao do ovdje. Idemo vuda, pređemo tamo, idemo okolo sve i vratimo se kroz Veliku reku. Ceo dan pešačenje. Sad kad pomislim, neverovatno, ali tad nam zaista nije bio problem.